Još jednom vas pozdravljamo iz Beogradskog studija televizije Šabac. Ovo je redovna emisija tri puta nedeljno, ponedeljak, srede i petak u Srbiji danas, tek da vas posetim. A Branko Miljuš je naš naredni gost. Inače je i član opštinskog veća opštine Stari Grad, ali Branko, uz dobar dan, da posetim gledalce našeg programa. Vi ste i član predsjedništva Stranke slobode i pravde. Dobar dan. Pre svega, kako se osjećate? Sinoć sam gledao uključenje predsjednika Republike u program televizije Pink, gde on iz Ženeve govori o svim stvarima, a između ostalog u svom stilu i sa nipodaštavanjem o političkim protivnicima i po ko zna koji put ponavlja, ja se izvinjavam, ali citiram ga, da ste vi jedan narkoman. Pa dobro, kako se osjećam? Osjećam se kao i svako u Srbiji ko pokušava na bilo koji način da kritikuje ovaj režim kao meta jedne nenormalne hajke koju predvodi predsednik države lično. Naravno da je to laž, naravno da je to odgovor na neka naša normalna pitanja o tome kuda ide ova država, naravno da je to još jedan režimski spin, naravno da Aleksandar Vučić više voli da objašnjava građanima ko je lud, ko je narkoman, ko je fašista, pri čemu ni jedan dokaz za ništa od toga nema, nego da odgovori na pitanje odakle je njemu sa tolikom platom jakna od 3000 eura o kojoj se šepuri, odakle mu patike od 500 eura, kako žive njegovi funkcioneri, kako funkcioniše ta mafijaška hobotnica koja ispumpava pare iz javnih preduzeća, za što postoje brojni dokazi, za što postoje i uzbunjivači, pravi uzbunjivači, kako je moguće da su ti uzbunjivači u zatvoru, a da ih procesuiraju, odnosno ne procesuiraju, nego stavljaju u zatvor oni koje su oni okarakterisali kao nosioce korupcije. Mi imamo jednom potpuno nenormalnom sistemu gde vi možete biti, u kom država ne funkcioniše, gde vi možete da budete samo dve stvari. Možete, ako ste deo Srpske napredne stranke, da budete iznad zakona, a ako ste protiv njih, onda vas oni stavljaju izvan zakona. Evo da vas pitam, inače, s obzirom da ste član opštinskog veća opštine Stari Grad, šta se događa ovih dana u opštini Stari Grad? Čitamo i slušamo, razne informacije se pojavljuju. Što se tiče predsjednika opštine, gospodina Bastaća, budžetska inspekcija je valjda kontrolisala poslovanje opštine Stari Grad. Da li je tačna informacija da je pokrenut i odgovarajući postupak protiv gospodina Bastaća? A pravo da vam kažem, nemam pojma. I o tome jako malo znamo. Od toga mi je sa istragom protiv Marka Bastaća se bave tabloidi i ponovo predsjednik Vučić. I potpuno je jasno da je ovde u pitanju jedan sramno montiran politički proces. Ja imam vrlo precizne dokaze za to. Nakon što se pojavio taj nekakav snimak tog jednog gospodina koji je prijavio 16 meseci nakon što je valjda otišao iz Beograda, prestao da radi u opštini neke krivična dela i nešto i to nikom drugom do Vesić Goranu, onda smo mi u dnevniku na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, a dnevnik je traje pola sata valjda ili 35 minuta, imali gostovanje Vučića koje je trajalo 68 minuta. U tih 68 minuta on je optužio Bastaća, osudio Bastaća i otkrio motive čitavog tog procesa, jer je na kraju rekao da je gospodin Bastać nema više šta da radi u politici. Sledeće jutro tužilaštvo pokreće te neke predistražne radnje, ja se izvinjam, ja nisam pravnik, pa ako promašim neki termin, evo unapred se izvinjavam, ali sam se raspitao kod pravnika i advokata, znate, tom brzinom retko reaguju i u slučajevima ubistva. Tom brzinom sasvim sigurno nisu reagovali u slučaju afere helikopter. Znači, ta brzina kojom je tužilaštvo reagovalo je još jedan dokaz da su oni radili po komandi. U isto vreme vi imate, ja ne znam, mislim da je u proteklih mesec dana bilo, brojali smo to neki dan, 50 naslovnih strana tabloida, koji je isti taj kod kojeg je ovaj gospodin prijavio navodna nepočinstva, Vesić Goran, finansira našim parama, nekakve tekstove koje unapred su završile taj protest. Proglasili ga i lopovom, i fašistom, i nasilnikom, i čovekom koji je uradio ovo i ono. A zašto se sve to dešava? Hajde samo da se vratimo unazad.
Dešava se zato što smo mi, odnosno Marko Bastać i svi mi, pitali recimo kako smo dospeli do toga da metro košta 4,4 milijarde, a počeli smo od 2,2 milijarde. Kako je moguće da spalionica u Inči, koja može da se napravi za 200 miliona, sada košta gotovo 2 milijarde? Kad saberete te dve cifre, to je 4 milijarde evra koje će oni ukrasti građanima Beograda. To je 6.500 evra po svakoj porodici u Beogradu. I još kad ih priupitate da li je Vesić Goran bio direktor offshore kompanije za vreme dok je bio sekretar privremenog organa grada Beograda, onda dobijete ovu kuhinju. A bio je. I o tome postoje dokazi u APR-u. Znači, ništa to nije izmišljeno. Pa onda skoči Vučić da ga brani, pa se onda u kancelarijama koje mi zovemo kancelarije zla, i to nismo mi izmislili, to je izmislio Ljosa, jer su one postojale po Latinskoj Americi, dva čoveka koja s vremena na vreme igraju frizbi, dogovore kako da zapakuju specijalnu emisiju, pa prvo puste njen deo, pa onda celovečerni program o Marku Bastaću, i njega pokušavaju da očutkaju, da izbace iz koloseka i da ga stave van zakona. E, to vam radi danas ovaj režim, direktno pod komandom Aleksandra Vučića, koji je tu kancelariju zla, koja je nekada bila u jednom podrumu u Jajincima, iz koga je vikao ura da ljudi idu u ratove, a on se useljavao u državne stanove, iz koga je pretio ljudima da će ih ubiti, preselio na Andrića venac i sada, pošto više nema protivnike u drugim zemljama, okrenuo se prema svima onima koji u Srbiji ne misle kao on. I ne štedi nikoga. Ni đake koje su optuživali da su politički aktivni samo zato što ministar nije bio u stanju da sačuva testove za maturu. Ni studente koji protestuju, ni srednjoškolce koje su hapsili, ni glumce, ni pripadnike crkve, vladike određene, ni profesore, ni akademika, recimo akademika Bećkovića kojeg Vesić Goran besramno vređa već mesecima. E, to vam je Srbija u kojoj onda vama kažu da ste vi fašisti, kada tri studentkinje dođu pred zgradu RTS-a, koje protestuju 11 meseci i postavljaju glasno ova pitanja, onda se tamo pojave kordoni policije, ovaj put u civilu, valjda to manje ružno izgleda kad su u civilu. Da, čini mi se da je bilo čak nešto i klasično uniformisanih policajaca, jako malo, i oni su stajali sa strane. Dobro, tu su se pojavili valjda i koliko smo mogli da vidimo u jednom delu medija i navijači između ostalog. Pa ćemo, ili već, ko su ti ljudi koji su se tamo na kraju krajeva pojavili, da? Da probamo da dešifrujemo malo. Znači, tamo je bila, ajde prvo da počnemo, tri devojke su htele nešto da ga pitaju. A onda mi imamo ceo dan priču o tome da neko hoće nekog da ubije. Dobro, pravljena je takva atmosfera, na televiziji Pink je pravljena specijalna emisija, narodu je rečeno da opozicija želi da linčuje i maltene fizički da ugrozi predsjednika spremajući atentat na njega. Nikakva opozicija, tri studentkinje koje su nosile tri papira sa pitanjima. A onda ih tamo dočeka kordon policije i to je kao mala vojna vežba tamo. Znači, ne možete priđete nigde, RTS u krugu od nekoliko stotina metara. I onda kad kažemo da su suspendovali pravnu državu, ponovo, kao što su je suspendovali u Sava Maloj, onda oni kažu ne, neko je napravio procenu da je predsednik ugrožen od pitanja, znači neko je pokušao predsednika da ubije pitanjima, i tamo je poslana policija da zaštiti predsednika i da sve prođe. A ja vas pitam, gospodin, je li ovo policajac? Je li ovo pripadnik policije? Da li znate o kome je tu reč? Znam. Ovo je Vukašin Bojović. On radi u karate klubu. E, on je, znate, nasrnuo na dečka koji je snimao te huligane, koji su stajali pored policije, vređali, dobacivali i udarali. A da li taj gospodin ima odgovarajuća ovlašćenja tako da postupa? Pa to bi trebala policija da nam kaže. Ili recimo drugi, koji je takođe psovao. Evo, to je ovaj gospodin. On se zove Petar Jarić. On radi u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Je li on policajac? Evo, ja pitam Nebojšu Stefanovića, je li ovo policajac? Pošto su nam rekli, izvinjam se, da su tamo došli policajci. Pa nisu samo policajci. Pitam šta radi ovi ljudi tamo? Ko ih je pozvao da tamo dođe? Isto kao što pitam, zar je tako teško kad malo, pa neka od naših glava
zaokružena se pojavi u tim tabloidima ili u elektronskim izdanjima tabloida na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, a to su evidentno snimci sigurnosnih kamera i evidentno snimci policije, pa možete nađete ko su ovi ljudi. Možete posle ne znam koliko nedelja da nađete ko su bili ljudi koji su obezbeđivali državne funkcionere i činovnike u galeriji Progres tako što su tukli građane. Samo da vas pitam, gospodin Miljuš, kada na ovakav način preko iole, da kažemo, medija preko kojih možete da postavite ovakvo pitanje, jeste li ova pitanja izvanično uputili Ministarstvu unutrašnjih poslova ili to tek nameravate da uradite? Za galeriju Progres jesmo uputili. Pitanja je i juče putem javnosti o identitetu ovih ljudi postavila organizacija 1 od 5 miliona i studenti koje su oni napali. I znate šta će se desiti s tim pitanjem? Pa ništa. Ta pitanja će biti prekrivena nekim besmislenim spinovanjima. Opet će se kao i u slučaju paljenja knjige pojaviti neki sajt u nekoj od okolnih zemalja koji će doneti veliku priču o tome ko je zapalio knjigu. I taj slučaj mene posebno boli iz dva razloga i sad ću zloupotrebiti malo vreme. Prvi je razlog, znate, kad meni neko kaže da sam fašista, ja to ne doživljavam kao političku borbu. 17 članova moje porodice je poginulo u borbi protiv fašizma. Ubili su ih. Znači, mi imamo antifašizam u kodu ugrađen. I meni kad to kažete, uvredili ste ne samo mene, nego i sve te mrtve ljude i svu moju decu koju tako vaspitava. Još to uradite na dan kad mi je rođendan detetu. Pa moramo da ga krijemo po gradu da ne bi pitao ko je tati zaokružio gravu i šta ovde piše. I onda kada vam dokažemo da ne da nisam palio knjigu i ne da to nema nikakve veze sa fašizmom, nego kada se jasno čuje moj glas gde govorim nemojte paliti knjige, to se ne radi. I kad od nekog od njih tražite izvinjenje, oni se prave blesavi. A kada kažete to i na tom snimku se čuje vaš glas, nemojte da palite knjige, jeste li saznali ko su ljudi koji su palili knjige? Vlast tvrdi da je to učinjeno od strane političke grupacije koje vi pripadate. A vlast, znate šta, vlast tvrdi sve i svašta i pravo da vam kaže, meni postaje već lagano muka da komentarišem sve njihove bezobrazluke. Znači, mi smo sazvali konferenciju za štampu, pošto to u ime vlasti govori portal Borba, u kome je sve na latinici, samo je taj snimak na ćirilici. I pošto je evidentno da je napravljen u toj kuhinji ovde, i ako još kaže neko, izvinjam se, mala digresija, da je taj snimak napravila strana služba ovde, pa onda pitam tog velikog direktora BIA, koji se proslavio po tome što je uveo sponzore BIA, sad imamo sponsor Knez Petrol, je sponsor BIA, to je nova kategorija, valjda će nositi na uniformama Knez Petrol. Ja ga pitam kako ti čoveče vršljaju strane službe ovde. I koja strana služba iz okruženja titluje video na ćirilici? Koja tačno to strana služba iz okruženja radi? Da, sve smo im to rekli, nemamo nikakav odgovor, kao što ga nikada nećemo ni imati. E sad se vraćamo, kažete. Govore, ja se izvinjam, oni znaju da lažu. Znate, zato ovo postaje potpuno šizofreno. Vama čovek koji to govori, ja sam gledao u oči jednog od tih novinara, on zna da je sve slagao što je napisao tome. On čuje moj glas i pravi se kao da ništa nije čuo, nastavlja da tera svoju priču. Vama je inače bilo zamereno, zašto odmah kada se pojavila ta priča o paljenju knjige niste reagovali i rekli, pobogu, bio sam tamo, video sam da to neko nešto radi i upozorio sam ljude da to ne čine. Vi tad niste reagovali, tek negde nakladno rekavši da vas niko među vremenu nije pitao. Pa, to je jedna od glupljih rečenica koju sam izgovorio, kada sam rekao niko me ništa nije pitao zato što nisam dovršio sve to jer sam bio iz raznih razloga taj dan pod stresom zbog tih svih naslovnih i tako dalje. Ali samo da se vratimo jedan korak. Evo, gospodine Pajović, vi ste novinar. Da li bi da ste pravili priču o tome da je Branko Miljuš palio knjigu, bilo normalno da ga jednom pozovete i da ga pitate šta vi imate da kažete? Pravo da vam kažem, da bih sad najsrećniji bio da ovde pored vas preko puta sedi neko ko ima suprotne, dakle drugačije tvrdnje, pa da pokušamo da utvrdimo šta se tamo stvarno dogodilo, ali činjenica je da mi u našoj zemlji, malo pre je bila gošća i koleginica Jovana Gligorijević iz Vremena, nemamo priliku da suočimo ljude iz opozicije sa predstavnicima vlasti i da onda jednostavno pokušamo da dođemo do istine, pobog. Kako da imamo suočavanje sa ljudima iz opozicije i ljudima od vlasti kada Vučić izvede kordon policije da mu tri studentkinje ne bi postavile pitanje?
još jedna stvar, nemamo mi ovde tvrdnje. Mi ovde imamo činjenice. Činjenica je da ja nisam palio knjigu, nego da sam nekom rekao da ne pali knjigu. I nije niko napisao u tim tabloidima, Branko Miljuš je bio tu, pa dok su palili knjigu, on im je govorio da ne pale. Oni su slagali. Znači, nema tu tvrdnje. Oni su rekli, Branko Miljuš je zapalio knjigu. Što lažu. A, gospodin Miljuš, često ljudi, evo, pratit će društvene mreže kad zameraju opoziciji. Čudan smo narod. Ako opozicija ništa ne preduzima, to nije dobro, a kad nešto preduzme, onda se to meri da li je dobro, da li je korisno ili je na kraju krajeva to što opozicija radi ide u prilog sadašnje vlasti. Pa recimo jedno od pitanja je bilo, a što je uopšte opozicija išla pred zgradu Radio Televizije Srbije ono veče kada je bilo najavljeno gostovanje predsjednika Republike? Ja sam bio ispred zgrade Radio Televizije Srbije, nije išla opozicija. Studenti iz organizacije 1 od 5 miliona su najavili svoju akciju. Mi smo stajali mirno sa strane, ja sam bio u Vardarevoj ulici, da im damo podršku u toj njihovoj akciji. Dobro, tu je bilo još građana i bilo je i ljudi koji su i članovi opozicionih stranaka, što je na kraju krajeva legitimno. Ja tamo nisam bio kao predstavnik ni SSP-a, iako sam ponosan član Stranke slobode i pravde, nego sam bio građanin koji veruje da te tri mlade devojke imaju pravo da uđu posle 11 meseci na Radio Televiziju Srbije. A da li je bilo realno da se očekuje da će te tri devojke, te tri studentkinje tamo uopšte moći da uđu? Pa da li je realno da Srbija postane normalna zemlja? Ja mislim da posle 11 meseci nije normalno da njih nisu zvali u Radio Televiziju Srbije i da one imaju pravo na svaki način da probaju da skrenu pažnju javnosti na činjenicu da mi ovde imamo kategorije stanovništva koje su zaboravljene i obespravljene. Vi nemate nigde prostora da pitate Vučića tih 11 njihovih pitanja. Znate, oni su smislili 11 pitanja za 11 meseci. Da, kada bi odgovorio Vučić na tih 11 pitanja, znate, šta bi se desilo? Pa ne bi bio više predsednik. I to je naš problem. Da li je ta akcija najpametnija akcija na svetu ili nije? Evo, ja pozivam sve ljude koji nas na društvenim mrežama kritikuju, koji imaju određenu zadršku prema svemu što mi radimo. Dajte, bre, ljudi, neki predlog. Samo nemojte više da se sporimo oko toga da li je ovo u čemu mi živimo normalno ili nije normalno. Jer je očigledno da nije normalno. Na kraju krajeva, onaj ko ne podržava, da kažemo, ovakvu opoziciju, nikomu ne spori i pravo da se organizuje i da sam napravi nešto drugo u krajnjem slučaju. Ovde jeste, dakle, pitanje do kada sve ovo i koliko može još da potraje, jer čini mi se da živimo u jednoj potpuno, ne čini mi se koliko mogu da vidim, izvrnutoj stvarnosti, da je ovo prosto jedna okupacija zdravog razuma. Pa ja ću citirati Vladiku Grigorija i možda je on to najbolje definisao. Iz takve izvrnute stvarnosti u kojem nas teraju da više verujemo onome što vidimo na ekranu nego svojim očima, ljudi glavom bez obzira beže. Znači, preko 140 ljudi, prema zadnjim podacima, dnevno ode iz Srbije. Neki od njih pobegnu za boljim platama, za boljim životom. Prate ih roditelji koji podržavaju njihovu odluku da ostanu. To je prvi put u istoriji Srbije da ljudi zaista žele da njihova deca odu odavde. Oni brišu suze kada oni prođu onaj tamo pasošku kontrolu prema avionu ili kad uđu u autobus, ali znaju da bi njihovoj deci bolje, da je njihovoj deci bolje da žive negde drugo. Ali ne beže ljudi samo za boljim platama. Ljudi, kako Vladika Grigorije kaže, beže mozgom za dostojanstvo. I to je ovde danas ozbiljan i ogroman problem. Gospodine Miljuš, vaša stranka kao deo Saveza za Srbiju već je rekla da na izbore pod ovakvim uslovima neće, dakle, vi ste proglasili bojkot i da, sad ono čuveno pitanje, ja ću ga izbeći, ali to prisutno je, šta dam posle bojkota? Odnosno, kako ovaj bojkot zamišljate da, ajde tako da kažem, da sprovedete? Kako reaguju stranci, koliko smo shvatili, oni traže načina da privole opoziciju da na izbor izađe? Pa, da, mi smo bojkot proglasili još u trenutku kada smo potpisali sporazum sa narodom. U tom sporazumu sa narodom smo rekli ukoliko se ne obezbede fer i pošteni uslovi za sprovođenje izbora, da nećemo ići u te lažne izbore.
taj papir je potpisalo preko 200.000 ljudi. Mi moramo vratiti, moramo moralizovati politiku. Nema više pregovaranja o tome. Znate, mi smo ljudima obećali da u takvim okolnostima, dali smo im reč, oni su potpisivali taj sporazum. Mi smo im rekli, nećemo ići u te izbore. Znate, desetine i desetine ljudi su te, vi ste bili na nekim od protesta, su nosili te papire i potpisivali. Potpisao je i nama je u stranku doneo čovek koji ima preko 90 godina, došao je da taj papir donese. Ja nikada ne bi imao pravo više da se bilo čim ozbiljnim bavim u ovoj zemlji kada bi to rekao, e sad to puj pike ne važi. A je to u stvari osnovni razlog zašto se ide u bojkot ili procena da se na tim izborima opozicija ne bi dobro provela? Znači, to je sad, ajte, odgovorit ću vam i direktno na to, samo da završim. Znači, to je vraćanje poverenja građana u politiku i u političare. Kako bi se opozicija provela u izborima? Pa evo sad ću vam dam jedan dobar primjer. U Žitorađu čovjek se učlani u moju stranku i lajkuje neki post na društvenim mrežama. I znate šta mu se desi sutra ujutru? Da, to je slučaj vrtić. Dete od 5 godina izbace iz vrtića. Da, između ostalog, evo o tome baš piše i danas, otac član Đilasove stranke, dete izbačeno iz vrtića, Marija Milivojević iz Žitorađa tvrdi da trpi kažnjavanje zbog političkog delovanja, direktor predškolske ustanove i predsjednik opštine nisu se odazvali na pozive Danasa, time se Danas bavi na trećoj strani. Tako je, to je, sad, ali čak je potpuno nebitno što je on član. Naveli smo kao primjer. Član moje stranke. Oni, samo da to ljudi shvate, ona je majka uzela to dete za ruku i odvela ga prvi dan nove godine u vrtić. Dete ima 5 godina, zove se Marta. I tamo su je dočekali i rekli, pa ne ide ona više u taj vrtić. 3 godine pre toga je dete išlo u taj vrtić i u Žitorađu nema drugog vrtića. I od tada traje njihova borba. Pa su joj taj dan rekli, dobro, znamo da nemate gde danas da ostavite, evo danas nek ostane, da sutra ne može. Znate šta dete radi svaku noć od tada? Pa sprema stvari. Sprema stvari da sutra ide kod drugara. Ja sad pitam svu tu gospodu i svu tu pamet, domaću i svetsku. A da li ste vi mogli, ajde to pitanje, pa da vas također ja pitam. Domaću i svetsku. Ljudi, jel znate vi da se negde ovo dešava u Evropi? Ljudi, jel vi stvarno mislite da u takvim uslovima mi treba da pričamo o tome da li će Nebojša Stefanović i drugi ljudi iz vlade, iz SNS-u, da ne nabrajam sve te obskurne likove, da ne gubim vreme, koristiti službeno vozilo i pre i posle posla, ili će u 4 jedno službeno vozilo zameniti nekim drugim koje takođe nisu kupili, jer su na vlast svi došli Golfom trojkom, a danas se svi voze privatnim avionima. Jel vi stvarno mislite, ljudi, da je to tema? Jel vi mislite da je tema da mi pričamo o biračkom spisku godinu dana nakon toga što je jednog od naših saboraca, čoveka koji je osnivač Saveza za Srbiju, neko pokušao da ubije tako što ga je opalio štanglom po glavi, a vi njih cužite i bavite se njima kao da su se oni pokoškali oko nečega na ulici. Ne, oni ne znaju Borka Stefanovića, nisu imali nikakav nesporazum s njim. I u gradu Bate Gašića su poslani da uteruju ljudima strah u kosti. I oni dan danas šetaju tim istim gradom. Jeli mislite, ajde da se manimo političara, da student Dejan Bagarić, kojeg su isto tako ljudi s kojima nikakve problem u životu nije imao, brutalno prebili zato što je učestvovao u akcijama 1 od 5 miliona, jeli mislite stvarno da mi u takvim uslovima treba da pričamo o nebulozama koje nam se nameću kao teme? Dobro, da li ste... U uslovima kada dobro. Srbijom jedan čovjek vlada strahom i mrakom. Gospodin Miljuš, i opozicija ima priliku da razgovara sa, da kažemo, evropskim zvaničnicima. Pa onda, kada recimo vlast razgovara sa Palmerom, to je prihvatljivo i normalno, ali ako Palmer primi ljude iz opozicije, onda se to u javnosti koja podržava vlast shvata kao neka vrsta izdaje. Pa nije da se shvata, predstavlja se. Predstavlja se. Dobro, kažite nam, kako reaguju stranci, pobogu, je li moguće da oni ne znaju šta se ovde događa? Pa ja duboko verujem da oni znaju šta se ovde dešava. Mi svaki put informišemo o tome. U tim besmislenim sesijama u kojima sedemo svi zajedno na gomili, pa onda vam to malo liči i na onu čuvenu televizijsku emisiju na radio, na javnom servisu u kome je bio onaj Orlić sa gospođom
Tepić, pa oni u glas nešto počinju da govore, pa vas vređaju, pa tamo sedi ovaj Đukanović koji je kao zamrzao status u SNS-u zato što je prepun SNS lopova, pa onda on u ime SNS-a dolazi na to. To je mi sve jedna šizofrenija. I mi zaista moramo prestati da učestvujemo u šizofreniji, jer znate ono, kad vas idioti uvuku u svoju temu, vi nema šanse da pobedite. Oni su na domaćem terenu. Ja zaista, meni je nenormalno da pričamo o danu posle nekakvih nečega što neko hoće da kaže da su izbori, o izbori nisu, jer nemamo slobodno pravo da biramo. Kako slobodno da biramo kad preko 200.000 ljudi radi na ugovor o radu na određeno vreme i onda ih zovne tamo neki direktor i tamo neki, sa šta postoje snimci, puštali smo te snimke i kaže, zato tebi je stranka dala posao, stranka je sve. Ti zato moraš da lajkuješ, pišeš komentare, dolaziš na sastanke, ideš na mitinge, ponekad kao i gospodin Jarić da pojuriš studente koji predsedniku pokušavaju da postave pitanje i da doneseš još 4 glasa, inače ideš s posla. To je milion ljudi. To je milion egzistencijalno ucenjenih ljudi. I mi sad pričamo o tricama i kućinama. Milion egzistencijalno ucenjenih ljudi postoji danas u Srbiji. I to svi znamo. I sad se mi bavimo nekim, eto, tako tema. Mi onda hoćemo se bavimo, kažem, medijima. Kakvim bre ljudi medijima vi kad dobijete danas u Srbiji tužbu protiv nekog medija, oni delimično ispune presudu sudsku, oni su van zakona, jer oni uplate te neke pare, što je dobro, ima neke vajde od njih, većinom, recimo, Dragan Đilas sve uplati u humanitarne svrhe, to znam, neki drugi isto većinom to uplate u humanitarne svrhe, ali ostaje drugi deo presude. Morate da objavite demanti toga što ste pisali, oni to ne objavljaju. A to se ne događa. A to nije čak i u zakonu predviđeno, jer niko normalno nije mogao da veruje da će neko ko se bavi medijima u jednom trenutku se baviti na način koji je direktan alat ove vlasti, propagandno sredstvo za farbanje ovog naroda i za prodavanje magle. Evo, mi sada, kada pričamo o tom bojkotu, mi ljudi to bojkotujemo. Mi bojkotujemo činjenicu da neko nekog u nekom malom mestu može da izbaci iz posla, kao što je to bilo sa onim nastavnicima. I bojkotujemo situaciju koju neko tuče. Mi bojkotujemo situaciju koju policija odobrava da Vukašin Bojović udara ljude ispred RTS-a i ne privede ga ispred toga. Zato što je njega neko tamo doveo i poslao. Ja pitam ko? U takvim okolnostima izbora, pa ne postoje izbori. I na kraju, završavam, samo još jedna rečenica. Znači, mi smo zvanično, delimično slobodna zemlja. To nisam izmislio ja. To nije izmislio niko iz ove Srbije. To je rekao relevantna međunarodna organizacija koja se zove Freedom House. Oni dobiju neke parametre, stave te parametre u neku jednačinu i kažu vam to. Dakle, da ja to prevedem na srpski, mi smo okupirana država. U okupaciji nema izbora. I mi zato bojkotujemo ove izbore i ludilo u kome živimo. Dakle, bojkot ostaje na snazi. Bilo je nekih spekulacija u javnosti da će se možda opozicija predomisliti, pristati na ovakva pravila, ako ih možemo i nazvati pravilima, i vratit ću se samo još na to. Vlast uvek prigovara da ta pravila postoje još od ranije vlasti, ali bojim se da vlast meša pojmove pravila i uslove u kojima se neka pravila sprovode. Šta kažu građani što se tiče bojkota kad s njima razgovarate? Pa mi smo obišli preko 100 gradova i razgovarali sa ljudima i pokušavamo da to uradimo na način koji možemo u ovom trenutku bez masovnih medija. A znate zašto sam se nasmejao? Nasmejao sam se i sada ću napraviti jednu paralelu to kad kažu isti su bili uslovi. Pa ne, isti su bili zakoni. Vi zakone brutalno kršite. Pa onda kažu, a isto su se ponašali. Pa evo ja ću sada vam kažem, imali smo dva čoveka koja su bile direktori BIA. Jedan čovek je prvo hapsio ovog čuvenog Jutku zbog nekih malverzacija i zbog toga što je pekao nekakvu rakiju, pa ona je bila otrovna, a onda je malo hapsio onog Jotku, koji je imao čitav niz ubistava, pa onda kao direktor BIA sa DEA-om sarađivao u hvatanju najvećih narkodilera u Evropi. I onda kažu njemu, to je gospodin Saša Vukadinović, onda kažu njemu da BIA isto je funkcionisala i kada je on bio tu i kada je tu ovaj gospodin Bata Gašić, kojem je vrhunac da montira snimak, kome je vrhunac da pošalje ovakve ljude i huligane po Srbiji
po Šapcu, gledali smo mi slične ove likove i na onom letos, na onom festivalu u Šapcu, kako viču sa strane, koji se bavi svim onim što nije njegov posao. I onda još na toj nekakvoj svečanosti bije crta Jamesa Bonda i kao oni su agenti. Ovo je, bre, sve ljudi potpuno nenormalno. Nemojte da poredimo stvari. Vi kršite zakon. Da, zakoni postoje, možda nisu idealni. Možda smo mogli da unapredimo te zakone. Ali vi brutalno kršite zakon, pa onda na sednici vlade donosite zaključak vlade da bi ministri možda mogli... Trebalo da poštuju zakon. Da poštuju zakon. Znači, to je ludilo jedno i tome se mora prosto pogledati u oči i reći da u ovoj zemlji više ništa ne funkcioniše. Moramo prestati da lažemo i sebe i druge da ovde nešto funkcioniše. Ovde države nema i sve se raspada. Gospodin Miljuš, hvala vam. Hvala vam.